Alo Donalde, jesi tu? Javi se. Tu sam. Ok, idemo. Završnica utakmice u Parizu. Partizan konačno preokreće rezultat u svoju korist. Totalna havarija u hali. Zaista nešto fantastično ide, dakle ona naša pesma uz melodiju Marš na Drinu. Ja sam mislio to je to. Time out. Partizan ima out i dešava se što se dešava, potpuno poklonjena lopta, zicer i gubimo utakmicu na jedan način na koji mogu da kažem da sam ja bukvalno kao da je jedan deo mene malo umro u tom momentu. Čuo, ovo se stalno dešava, ovo je sad stvarno već postalo onako problematično i za zdravlje. Kako ti proživljavaš te momente? Ma ja sam hteo da umrem iz milion razloga. Znači, prvo konkretna utakmica koja nam je jako puno značila, gdje mi preokrećemo totalnu utakmicu, dolazimo u vođstvo 69-68 i osvajamo loptu. U odbrani imamo napad. Minuti po do kraja, koliko je bilo. I ja vidim pobedu. Pošto je sve, kako si lepo rekao, u dvorani totalan delirium je bio od strane naših navijača. Vidim pobedu. Vidim ono da nećemo primiti više od 70 poena, što su počeli njimove da mi prave. Vidim i ako damo koš 71-68, neka primimo i poslije do kraja još 2 poena, to je rezultat iz Istanbula, 92. 71-70. Znači, dobitnik sam u svakom smislu, i kao navijač, i kao podcaster, i kao ne znam ja šta, da se malo našali. I onda se dešava to što se dešava, znači, preokreće se momentom. Jesmo i posle, kad smo propastili sljedeći napad, osvojili loptu, pa Ife dao koš za 71-70 za nas, ali to je potpuno drugačiji momentum i zaista je tragično ovo kako mi izgubismo tu utakmicu u Parizu. Crno-beli randevu, sve lepo kusu, sa tribina Orise, Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Naši super tanks donatori prethodne nedelje: Savo Tomanić, Kenan Guđević, Damjan Grujičić, Ranko Radlović, Milan Janjušić, Ranko Jerković. Hvala puno. Čujem, možemo da se našalimo na početku, pošto zaista se meni činilo da je YouTube je bio u nekim problemima kad smo mi objavili prethodnu epizodu, tako da na početku podcast nije prosto dogurao do tih nekih svojih standardnih brojeva, pa i na kraju bio nešto niži rezultat od prosječnog, ali čovječe, mi dobijemo više donacija kad imamo manje pregleda. Možda bi trebalo da poradimo na smanjenju broja. Znači... Ne, stvarno mi je mnogo žao, znaš, zato što osim tog nekog broja pregleda postoje nešto što ja zovem eho, znači od ljudi s kojima si svakodnevno u kontaktu, ili ti i ja, pa onda prokomentarišemo, upute nam ovu kritiku ili onu pohvalu, znaš, daju neki svoj sud. I meni se čini, znači sad naravno može se desiti da pričam na pamet jer ne mogu to materijalno da dokažem, ali meni se čini da je eho ove posljednje epizode bio još veći nego one pretprošle sa Peđom i ono koji si imao kao fotku na naslovnu, gde smo imali jako veliki broj pregleda, ne znam, 17-18 hiljada, preko 18. A ovdje mi se... preko 18, a ovo mi se učinilo da je još jači eho bio, da je, i stvarno sam dobio sam dosta pohvala za tebe i za mene, za sadržaj ove posljednje epizode, i onda se desi to što se desi na početku, da uopšte nije registrovao, znači prosto je nemoguće, znači ono što, da mi uopšte nismo imali preglede u prvih nekoliko sati, da. A to su u stvari najjači sati, i tu je ono, mislim, mi smo sad uprko svemu tome došli do nekih 7-8 hiljada, ako ne grešim, ne znam, ali yes. To je smešno u odnosu na ono kako, ja sam ubeđen da bismo imali preko 20 hiljada s obzirom na te glasove sa strane koje smo dobijali individualno i ti ja od strane ljudi s kojima komuniciramo i koji ovo redovno prate. Nema šta, sve u svemu dešava se, nećemo nikakve zavere da širimo. Sada obavezno, eto, ako možete, nadamo se da će lepo biti plasirana epizoda, tako da lajkujte, subscribeujte se, to uvek pomaže. Pišite komentar i to uvek pogura epizodu, tako da to je to. Ajmo, Ćujo, krenut ćemo od fudbala i krenut ćemo od ovih stvari koje prvo... Jel tako, nisu direktno vezane za teren, ali mi se čini da su više u fokusu navijača trenutno od samog terena. Što bi rekao Peđa Mijatović, da otklonimo slona u sobi, a? Pa da krenemo od te njegove konferencije. Onako, Peđa Mijatović je izgleda dobio tu neku ulogu koju niko do sada nije. Ja sam stvarno bio jako iznenađen da niko do sada nije spominjao direktno ili indirektno, jel tako, politiku. Trebalo mu je čuti otprilike sat vremena da kaže ono što je rekao i sad treba da vidimo šta mi s tim da radimo. Mi da njemu pružimo podršku, to je 100%. Znači, molim vas, neko da slučajno niko nešto nije napisao, mi sad pričamo nešto protiv Peđe, on ima apsolutnu podršku s naše strane da taj klub napravi, da ga dovede na mesto koje mu pripada. Međutim, samo da vidimo šta ćemo s ovim delom oko tih skandiranja. Da. Kako se tebi to činilo?
Vidi, meni jako teško, moram to na početku ti kažem, jako teško ovo da komentarišem, a jednostavno ne mogu da zaobiđem ovo i sad da kažem, znaš šta, ja što ne bih komentaris. Mislim, jasno. Ne mogu. Da ti kažem, ne mogu iz prostog razloga što, znaš šta će opet neko reći, znaš, počeli su da mi prebacuju da malo pa pričam javno o ljudi, da poznajem ljude da, i fudbalere i to, znaš, da se time hvalim, da ne znam šta izigram i to, ali moram konkretno, mislim, ja sam to već i ranije u prošlosti rekao, postoje zaista neke privatne veze koje postoje godinama i decenijama s nekim ljudima koje ja imam i onda mene to strašno ograničava, posebno kad treba nešto negativno da kaže. Ja mogu sebe da kočim u tome da sad ne hvalim nešto pretjerano, da to ne izgleda, znaš, ali treba nešto da kažem što mi se ne sviđa, a u pitanju su ljudi koje toliko dugo znam, da nije samo ono, znaš, ja njega znam iz novina, iz televizije i on mene, nego postoje tu i neke mnogo, mnogo dublje relacije. Ja sad treba tu da nešto kažem protiv ovoga što je izrečeno na njegovoj konferenciji za medije. Ali je činjenica da sam razočaran. Iz prostog razloga možda sam bio i previše euforičan u iščekivanju iste. Jer ja sam imao neke informacije vezano za UEFA, vezano za neka pokretanje nekih stvari UEFA, da se tu naš status malo poboljša. I oni koji me prate i na društvenim mrežama znaju da sam neke stvari već unaprijed i rekao par dana ranije, vezano baš za taj naš status UEFA, i to što će posle uslediti, videli smo i susret sa Čeferinom i sa Lakovićem, znaš, i to sve, međutim ja sam to doživeo u jednom potpuno drugačijem svetlu, odnosno sigurno je o tome bilo reči, sigurno je to bilo krucijalno i kada su se oni našli, a to je zaista poboljšavanje statusa Partizana u svim tim forumima UEFA, jer smo mi jako, jako zapostavili naš status tamo, ne samo UEFA, nego i onoj Evropskoj asocijaciji klubova, European Club Association, ECA ili ECA, kako se čita, tako da je to bilo ono što sam ja, zašto sam se ja obradovao, zato što kad je tako došlo iznenada da će Peđa održati konferenciju za medije, znao sam da će to biti deo toga i da sigurno se kriju neke pozitivne stvari iza te kratkoročno najavljene konferencije za medije. A da je nešto vanredno bilo, moglo se zaključiti po tome što je jasno stavljeno do znanja da će to biti prvo izlaganje Save Miloševića pred utakmicu, znači redovno obraćanje medijima pred jednu prvenstvenu utakmicu, a onda Peđa. E sad, kao što si ti rekao, to je trajalo jako dugo i jako. Ja sam bio u subotu prisutan tamo, došao sam baš ranije, sam došao puno ranije, 15-20 minuta i pre Save. I čim je to počela ta konferencija, videlo se da će to da se dotaknu navijača. Da će Peđa da se dotakne navijača, jer je stalno u više navrata je pomenuo koliko su navijači značili za klub. Ja se nisam u tom trenutku ništa previše trzao, čak mi se učinilo da je to jako dobro što radi, iz prostog razloga što si ti imao jedan aspekt kada su pitanju navijači koji zaista mogu detaljno da se pomene i trebalo da se pomene detaljno, a reč je o tim bakljama. Ja. I o toj, ja bih rekao, pretnji koja je usledila, ne samo Partizanu, nego to je bio cirkularan dopis zajednice upućen na svim klubovima Superlige, da će se u buduće jako žestoko sankcionisati svaka eksplozivna naprava, petarde, dimne bombe, baklje koje ulete na teren. Izvini, molim te, kratka digresija, prije nego što nastaviš. Palo je par baklji na atletsku stazu. Jel se atletska staza računa u teren ili ne? Nije. Ovo juče je, dobro, ovo, okay. Više je, čak je možda je jedna pala tamo na atletsku, ali da. Više je palo čak i one područje na ovu travu tamo. Ja tu moram da, čak se vidjelo da navijači to namjerno ne bacaju ovamo prema ovim reklamama i na samom ulasku na teren, nego su tamo spuštali maltene. Bilo je čak i neki stvari koje su gorele tamo, ali su one strane ograde i onda su se tu i gasile. Znači vodilo se, juče se očigledno vodilo računa o tome da se to ne baca ovamo u blizinu terena. Jasno. I onda sam to, i to je jako pozitivno što je tako reagovao, ako već moraju da budu te baklje, ja se nadam da sutra u Evropi neće ni toga biti, jer u Evropi je kažnjivo generalno. Znači ovdje su baš istakli da je kažnjivo ako padne na teren, a u Evropi jednostavno ne trpe baklju ni kada je gore na vrhu tribina zapaljena. Tako da najbolje bilo da tih baklji uopšte nema, jednostavno u takvom vremenu živimo. Ali ako ih ima, neka bude ovako kao juče, a ne da se bacaju na teren i da dolazi, ne da može da prekide utakmice, jer će to automatski izazvati suspenzije stadiona. Čak i ako to radimo kao gostujući navijači, ako to u gostima uradimo, zatvorit će nam stadion u prvoj narednoj utakmici na domaćem terenu. I meni je cijela ta konferencija za mediju, znači ovdje pričao sad o mnogo tih nekih drugih stvari, ali kad je god se pomenulo taj spektar navijača, išlo se ka tim bakljama. I to. I meni to činilo se super. I očekivao sam posle toga, moram da priznam, ja sam očekivao posle toga da on pomene i skandiranje. Zato što je bilo određenih neprijatnih scena gore u loži protiv Čukaričkog, kada su usledila ta skandiranja, su tad bila protiv Čukaričkog i juče stalija nego juče, to sam čak iznenađen, ja sam očekivao juče mnogo, mnogo burnije reakcije navijača na tu konferenciju za medije. Znači, bilo je, ja sam očekivao
jer ja razumem, znači jedna je stvar kad mi pričamo kao navijači, a druga je stvar kad ti moraš da pričaš u ime kluba kojem želiš sigurno sve najbolje i koga želiš da spasiš od svih mogućih opasnosti koje vrebaju, a mi znamo kakve sve vrste opasnosti vrebaju nad Partizanom, generalno kao sportskom društvom, kao sportskim društvom u ovom ambijentu i ovom okruženju u kojem živimo, a posebno fudbalski klub. Jer fudbal je ipak najmasovniji sport, okuplja najviše masa, najviše energije, tu je, što se kaže, najveća pažnja javnosti skoncentrisana na fudbalski sport. I ja sam očekivao da će on onda reći nešto u vezi skandiranja, ali sam očekivao da to uradi, kako ti kažem, mnogo veštije. Jedan mnogo veštije da uradi. Tim pre što je on neko ko je verziran u medijima. Mm-hmm. On je neko koje silne godine, znači, ima ta iskustva sa medijima, ne samo kao igrač, nego i posle igračke karijere, da ne pričamo o periodu u kojem je bio, iako nije bio dugo u Real Madridu kao direktor, bio je par godina, ali tih par godina je imao sijase tih nekih medijskih nastupa, da ne pričam posle periodu nakon toga, jer on je, kad je prestao da bude sportski direktor, Real imao jako puno medijskih nastupa, gostovanja na raznim medijima, mislim čak da je jedno vreme bio baš direktan saradnik ove radio stanice jednog Madridu, gde je redovno gostovao faktički svake nedelje. Tako da sam očekivao da će to onda uradi na jedan način tako da ispuni ono što se očekuje od jednog rukovodioca Partizana. Znači on ne može, on mora da kaže da jednostavno poziva navijače da ne čine ništa što šteti klubu. Tako je, sad izvinit ću, pa nego što krenemo konkretno. Meni se činilo kao dobra ideja, pošto sada fudbalski klub i košarkaški čini se dosta lepo sarađuju, da se priključe toj nekoj akciji koju je kao pokrenuo košarkaški klub. Ruke, srce, ruke, glas. Srce, ruke, glas i kao idemo sad svi zajedno u tom smeru. Međutim, skroz je otišlo u drugom smeru. E, a zašto je otišlo u drugom smeru? Zato što je on, ja ne znam, mislim, ja ne mogu, ne znam, ne verujem. Pazi, postoje samo dve stvari. Ovo nevešto što smo rekli i to drugo da on iz ubeđenja to radi zato što ima tako neka politička gledanja i političku opciju koju zastupa i sad doći. Ali ne idem jednostavno u glavu da neko ko Peđa Mijatović to pokušava da uradi preko sporta. Ne uklapa mi se to u njegov profil, ono kako ga svi znamo. Tako da on verovatno i želje da što bolje tu nešto zaštiti klub, da tu kao što bolje napravi nešto da se Partizan ogradi od svega toga, da pokuša da izvuče, on napravi po meni kontra uslugu, jer je sigurno, mislim, to smo videli po reakcijama, izazvao jako puno revolta i iziritirao je veliki broj navijača Partizana. Ponovo je pogodio prečku koja mnogo više boli navijače od one pre pročito koliko taj, godina. Pročito sam taj komentar sa pogođenom prečkom i to je zaista ovako duhovito, slikovito rečeno, ali zaista je tako. I moram da ti kažem da sam juče bio ipak prijatno iznenađen, očekivao sam mnogo gore stvari isto tokom utakmice kad su skandirali. Isto, da će biti neki inat, da će biti katastrofa, ja sam samo jednom čuo i to je vrlo kratko. Tako da... E, ali da li su ljudi, pazi, prvo pitanje, znaš šta se desilo i sa posetom? Niko nije očekivao 20.000 ljudi, niko normalan, ali je bilo sigurno razlog da se očekuje 10-12.000 ljudi na utakmici. Mi smo umjesto toga imali pola od toga, imali smo, aj malo više, možda nešto preko 7.000 navijača. Zvaničan podatak, mislim, nešto manje ispod 7.100 i nešto. To sam ja dobio baš u vidu poruke. Sad ne znam, možda ih je bilo i do 8.000, ali nije bilo više od 8.000. Znači, verovatno je to uticalo na neko smanjenje. Bilo je sigurno ljudi koji su izrevatno rekli, ma šta ću ja da idem, neko će meni da priča kako ću ja, kome ću ja da skandiram i neću. Pogotovo što se tu dotaklo nekih aspekta pomoći klubu, pa onda ignorisanja toga koliko se s druge strane čini konkurentskom klubu. Znaš, bilo je tu stvarno u tom njegovom dugačkom, predugačkom izlaganju, stvarno je predugačko, jer to je mnogo dugo traje. Mislim, meni se čini čuo da je to bilo tako dugačko, zato što je i on pokušao kao da uradi to na najbolji način, a zapravo nije to uspeo da uradi. Uradio je suprotno, razumeš. Tako da, s obzirom na sve to i na te negativne reakcije, mislim da smo juče, pod navodnicima da kažem, svi dobro prošli u smislu da nije bilo eskalacije toga. Ja kažem, svako od nas ima pravo da ima svoju političku opciju kako želi da ima i treba da je ima. Ljudi su svašta doživjeli prethodnih godina da bi bili politički potpuno indiferentni. Ali moramo da nađemo neki način, neku meru da taj svoj bunt ili revolt, to što imamo, da radimo tako da to ne šteti direktno klubu kojeg toliko volim. Znači, moramo da nađemo načina. A kad su rukovodioci Partizana u pitanju, znači jasno je, oni nisu ti koji pospešuju skandiranja protiv bilo koga. Nikad nisu ni bili. Da moraju da kažu da se takve stvari ne rade i to će svaki navijač Partizana da razume. Neće niko to zameriti. Ali mora se naći način kako će se to reći i da jednostavno apeluješ na svijest ljudi da to proradi, da kaže, ma slušaj,
neću sad to na stadionu, ali ću da vičem kad budem otišao na protest ovaj i onaj, razumeš, sutra, tako preko sutra, ili kad budem imao mogućnosti da se uključim u neku emisiju, ili kad budem imao mogućnosti da nešto napišem. Evo sad su počeli ljudi pišu po novčanicama, sitnima poenima, ne znam da li znaš, po 20-50 dinara da pišu poruke, razumeš, šta imaju da kažu, da zameraju ovaj, nekom u ovoj zemlji, onda to tako predaju na kasu, znaš, onda to te novčanice kruže, naravno, ili to. Hoću ti kažem, znači ja ne govorim sad, neću ošte da idem u sad tu sferu politike, samo hoću da ti kažem da se mora biti kao klubski rukovodilac vrlo, vrlo pažljiv u ovakvim stvarima, jer teško ti je, kao klubskom rukovodilacu je teško, mnogo teže nego meni ili Donaldu kao navijaču, i to je apsolutno jasno, ali moraš da se bolje pripremiš za takve stvari, moraš da nađeš jedan rečnik koji neće iziritirati masu, a reći ćeš ono što si hteo da kažeš i postaćeš jasnu poruku koju si hteo da pošalješ. Tako je. Ja sam isto sada odužio, ali sam se, znaš, kažem ti, ja sam neko ko takođe ima svoje političke uverenja i koja su vrlo kritična prema ovome što nam se dešava ovde. Ali da sam rukovodio s Partizana, sigurno ne bi bio, sigurno bi bio mirniji i staloženiji nego ovako kao slobodan navijač mogu nešto da kažem, baš zato što moram da vodim interesa i o Partizanu. Znači o nekome koga ja predstavljam. Tako da, Peđi, niko ne zamere, nikomu ne bi zamerio da je rekao ljudima, ljudi, nemojte da skandirate, to šteti klubu. Je našao tu neko obladu da tako nešto kaže. Ali to potenciranje i predsjednika države, i znate li vi ko je predsjednik, evo ja ću da vam kažem, to je otišlo u jednu drugu krajnost i to je nešto što je moglo da nanese još mnogo veću štetu celokupnom ambijentu oko Partizana nego što se na sreću to i desilo. Ja se nadam da će ovo proći ovako, kao što si lepo rekao na početku, niko ne može da sumnje u dobre namere Peđe Mijatovića kad je Partizan u pitanju. Ja sam siguran, ja sam 100% sam siguran da ću raditi jako korisne stvari za Partizan. Mislim, već su urađene. Kako god, već je napravljen neki mali pomak. A u ovom vremenu za nas svaki mali pomak je ono kao ogroman tako korak. Ali samo, samo jedna stvar, šta je mene tu najviše pogodilo? Najviše me pogodilo to što nekako kao, ispalo je da je on to rekao kao da mi se bunimo, pričamo, jel tako, protiv države, predsjednika, šta ti ja znam, na kraju krajeva protiv sudija, protiv Fudbalskog saveza, a kao to baš nije tako. Pa, taj deo mi je najviše smeto. Kao mi kukamo na sudije, a kad pogledamo to nije baš tako. Pa Peđa, tako vidi, je. To, mislim, naravno, znaš, to, stvarno... To dajmo im alibi za dalje. Dajmo im alibi za dalje. Znači, kao šta zaboravljamo sad sve što se desilo. Ne smemo da zaboravimo sve što se desilo. A postoje mnogo... Pazi, evo, ja ću te reći. To spada naravno takođe u ono što iritira ljude. Pogotovo ljude koji intenzivno prate svih ovih godina to što se dešavalo. Jer koliko god Peđa voleo Partizan i bio deo, značajan deo Partizanove istorije, ja verujem da je puno navijača Partizana ima koji su mnogo intenzivnije sve ovo pratili prethodnih godina nego što on pratio. Iako on ima sigurno izvore informisanja koji su mnogo bogatiji sve nego i mogućnosti da sazna određene stvari nego što ima običan navijač. Sigurno nije bio ludak koji je gledao sve utakmice, išao na gostovanje i tako dalje. Mislim, to sigurno. I ako je trebao nešto da kaže na tu temu, i to je mogao pametnije da kaže. I to nije možda samo njegova krivica, ja bi tu krivicu sad prebacio na sve ljude koji su tu oko njega, koji su tu ušli sada kao ovo. Znači, morali su to malo, što se kaže, da naprave neki kolegijum i da se malo to bolje pripremi takav ja nastup. Totalno ne pripremio. Ovo mi je delovalo kao nešto, znaš, ono, danas do sutra, u krajnjoj liniji tako i najavljeno sve to danas do sutra, ali sam očekivao da će tu biti malo, znaš, može da kažeš i ovo što si sad pomenuo na temu sudija i ovo. Ti si mogao to da kažeš i na drugu, ti možda kažeš, mi znamo šta je bilo sve u prošlosti i želimo to da promenimo. I status Partizana da bude mnogo bolji. I ti si sve time rekao. Znači, ako kažeš da želiš da status Partizana bude u zemlji bolji, to znači da očekuješ između ostalog i kvalitetnije suđenje tvojim utakmicama, to znači da je ravnopravniji položaj u odnosu na tvoju konkurenciju. Sve si rekao time. A nisi nikoga optužio, a posebno nisi naljutio svoje navijače. Tako da, kako se zove, kažem, jednostavno to su neke moje zamerke, mislim da čudi me, znaš, od njega koji je toliko vičan medijima i koji toliko ima iskustva sa medijima. Tako da eto, neka to bude jedan izolovan ovako jedan incident, ekcija što je se desio, da se takve neke konferencije više ne ponavljaju, a da se nađe način da se kaže i saopšti sve što treba da se kaže u cilju zaštite kluba i obezbeđivanja svih preduslova da ovaj klub ide napred. To je to. Kao što sam ti rekao, meni se činilo da je bila odlična ideja da se fudbalski klub priključi košarkaškom i u tom segmentu, ali ko zna, možda eto im savjet. Eto, neka urade to sada. Neka urade to sada, nije kasno. Tako i znači još jednom ću ovo. Znači, nemoj da vidim neke komentare, ovo, ono, protiv. Znači, ništa nismo protiv, jedna zdrava kritika mora da postoji. Znači, ne možeš ti sada nekoga pravdati za sve. Okej, nije najbolje to
izneo kako treba, ja sam ubeđen da će sve ostale stvari u klubu izneti na mnogo bolji način. Čuo, spomenuo si Čeferin. Koliko zapravo to možda bude korisno za Partizan? Šta ti misliš? Šta su oni mogli tu da popričaju? Na koji način bi Partizan mogao da ostvari neku saradnju, odnosno bolju saradnju sa UEFA-om sada? Vidi, postoje tu, znaš, to je druga priča, mi bi mogli jednu epizodu samo tome da posvetimo. Ja sam neko ko je dosta upućen u tu materiju, ja se jako puno, kao što znaš, interesujem za te evropski fudbal, za evropska klubska takmičenja, za te evropske forume, pretraćen sam na određene sadržaje koje dobijam direktno iz sedišta UEFA i sedišta ove EKA. Imam prijatelje koji mi šalju tako neke stvari. To je nešto što mene interesuje, reforma evropskih klubskih takmičenja, uopšte reforma fudbala u Evropi. Ja to jako puno pratim. I znam koliko su ti njihovi kongresi i njihovi razni drugi skupovi, znači recimo skup takmičarske komisije ili pravne komisije, znaš, imaju tu oni jako puno tih nekih sektora, koliko tu može klub da aktivnim učešćem svojim da doprinos tim dešavanjima i tim diskusijama koje se vode i zaključcima koje se donose, koji su bitne za ceo evropski fudbal, a istovremeno koliko tu klub može sebi da izgradi jednu poziciju da ga se jednostavno drugačije tretira. Ja sad ne mogu da ti, idem sad u sitna crevca, nemamo vremena za to, ali ću ti reći da postoje, koliko god je Evropska kuća fudbala jedna ovako, što kaže, velika mašina, ono što kaže, baš velika industrija, ogromna firma pod navodnicima, postoje tu neke stvari koje takva jedna kuća radi onako dosta u mraku, što bi se reklo. I recimo, znaš, postoje recimo, evo to svaki navijač zna, recimo ta situacija sa podgrupama pred žreb. Znaš ono kad se prave podgrupe pred žreb? Ja nikad ne znam kako se to pravi, pravo ti kažem. To ne postoji nigdje zapisano. E to su stvari koje se diskutuju, ja ne kažem da to neka dva čoveka UEFA sama urade, znači da oni za to. Da. Znači tu postoji grupa koja se bavi time i očigledno postoji tu neki zajednički dogovor kako to da se napravi. Znači to se pođe od kompjutera, tamo kad su se pravile podgrupe. Sada to nije... kako se zove, interesantno više u toj meri zato što je došao ovaj ligaški sistem, znaš, pa nema, ali u kvalifikacijama ćeš opet imati. Yes. Opet ćeš imati to. I u Liga konferencija i dalje, jel tako? To i dalje ide. Ne, imaćeš u kvalifikacijama, ali nećeš više imati, nema više formiranja grupa, znaš, pa da se tu kombinu razne stvari, nego ćeš u kvalifikacijama ćeš i dalje imati te smanjenje broja potencijalnih rivala ovih podgrupama. Znači, to se prave neki dogovori. Kad si uticajniji klub nego što jesi, ti si u situaciji možda da budeš sutra, ako ne u toj grupi koja se bavi time takmičarske u toj komisiji koja određuje te podgrupe, ali da izvršiš neki uticaj da ti nešto kažeš, jer oni pođu od kompjutera, razumeš, ali onda taj kompjuter onda uključe politiku. Znaš, pa ti znaš već recimo da određene zemlje ne mogu, klubovi iz određenih zemalja ne mogu svakako da igraju jedne protiv drugih, ali onda oni prave neke izuzetke koji nisu vezani za te pisane tragove. Znači, zna se da ne može iz Srbije, iz takozvanog Kosova da igraju, zna se da ne može iz Bosne i takozvanog Kosova, zna se da ne može, ne znam, Gibraltar i Španija, Ukrajina i Rusija, Gruzija, odnosno Azerbejdžan i Jermenija, znaš, ali recimo zna se i da ne ukrštaju klubove iz Srbije i Hrvatske, a to nigde nije zapisano. Jasno. E to je nešto što da kao klub možeš, kao član EKA i kao član UEFA, jel, da možeš da, ako si dobro prezentovan ili ako te se dobro prima sa te strane, da izvršiš neki uticaj u cilju zaštite svojih interesa. Ovo je sad samo jedan bio banalan primjer, ima mnogo toga. Da ne pričamo o disciplinskoj komisiji, koja jeste nezavisna, ali dobri, kvalitetni odnosi sa rukovodećim ljudima UEFA, sigurno će i tu disciplinsku komisiju da utiču malo, znači to su ipak isto ljudi od krvi i mesa. Jesu. Mislim, se tumači, i ta skandiranja i sve te razne stvari se mogu da se tumače. Tako, nije... tako da je tu jedan Peđa Mijatović izuzetno, izuzetno bitan. Izuzetno bitan. Imamo tu sreću, sad ja sam neko koji je jako kritičan prema Čeferinu, ali u ovoj konstelaciji odnosa to nije loše za nas. Jer je Čeferin Slovenac, a Slovenija je bivša republika SFRJ. Olimpija, Maribor je bio drugi ligaš, ali Olimpija je igrao u istoj ligi sa Partizanom, razumeš? Znači, on je neko ko je bio klinac, on je negde moje godište ili malo stariji od mene, znači on je isto pratio tu ligu i za njega je Peđa Mijatović mnogo veći pojam nego što je on, iako on napravio karijeru, najveći uspeh karijera napravio u Realu, jel? Ali on je Peđa Mijatović je za Čeferina još više predstavlja nego što je Peđa Mijatović predstavljao za, ne znam, Lenarda Johansona ili za koga već ko je bio tamo pre Čeferina. Ili za Mišela Platinija.
I da, pazi, čuo, izvini, ali pazi kako mu se tu otvorilo. Da ima sastanak sa Čeferinom i da kaže, pričali smo, znamo Partizan je stalno kažnjavan, znamo, tako, tako je, rasizam, homofobija, peder, cigan. Mogu je totalno na tu stranu da okrene i ja, morati priznam, ja jesam za to. Znači, trebamo, ja nisam protiv skandiranja načalno, ali protiv takvog skandiranja jesam. Jer mi ako to uvežbavamo na domaćoj ligi, onda u Evropi neće to ljudi znati, nego krenući da viču, gotovo, vidi, odmah mnogo, kazna. Mnogo si dobro mi uskočio i prekino me sada. Jako si dobro dao, baš zbog toga što je to peder, homofobija, je bilo nešto gde smo kažnjavani u Evropi. I mogao je to da iskoristi da se pozove, da oni tretiraju takve izraze kao rasizam i homofobiju i da se baš pozove na to što smo, ta rđava iskustva koja smo imali se u Evropi, u bliskoj i daljoj prošlosti. I automatski bi to, razumeš, on bi postigao efekat, pomenuo bi ta skandiranja, a ne bi se direktno osvrtao na utakmicu protiv Čukaričkog. Yes. Razumeš? To je znači samo malo više te neke veštine u javnom nastupu. Pa eto, videli smo znači neko ko je tako ima toliko iskustva kao on da može tu da napravi neki bug. Znači, tako da je kažem, znači samo da u buduće vode račun, a potpuno evo po peti put ću reći da ja kao navijač potpuno razumem da moja pozicija je mnogo mnogo komotnija nego i to morao bi svaki navijač to da shvati. Mnogo komotnija nego položaj nekoga ko mora da brani klub i interese kluba. Tako da samo ljudi to moraju da shvate. I to na neki način delimično i opravdava nastup Peđe Mijatovića, ali i dalje ostajem stanovišta da nije da je moglo to mnogo, mnogo pametnije i bolje da se sve kaže. Sigurno. Ima stvarno dosta ovih fudbalskih tema, sad kad pogledam čak i van utakmice, ovo moramo da spomenemo, a to je ova neka ponovna najava skraćivanja lige. Čini mi se da i tu je pričao Peđa Mijatović oko toga da moramo i takmičenje da dignemo, jel tako, da bi se tu podigla gledanost, da se digne kvalitet, ali ću uz dužno poštovanje prema Peđi Mijatoviću koji je za mene na neslućenim visinama kada ga poredimo sa Zvezdanom Terzićem. Ja kada čujem da se Zvezdan Terzić odjednom slaže sa skraćivanjem takmičenja, onda pretpostavljam da to ide sa nekog drugog kraja, da su možda došli, jel tako, da su možda skapirali posle ovih totalnih katastrofa u Evropi. Doduše, spomenut ćemo, TSC konačno napravi jednu pobedu, ali sa ovim silnim porazima, da to više tako ne može, da ne može da bude 150 klubova u ligi, da se rasplinjava, da je kvalitet očajan i kada odemo u Evropu, da padamo u rang ekipa sa Gibraltara. Mislim. Yes, vidi, to što je Peđa rekao da smo mi za skraćivanje lige, mi smo samo pokazali svoju konsekventnost. Partizan je oduvek bio za to. Da. I ja ću te podsjetiti za vreme korone, znači sezona 20, korona je došla u proleće 20. pa je ta sezona završena nakaradno. Već je ta sezona završena nakaradno jer se nije igrao play-off. A oni su proglašeni za prvaci posle 30. kola zato što su imali određenu veliku bodovnu prednost. Ali nisu bili takmičarski obezbedili titulu i to je zaista neregularno. To sutra kad dođe neka normalna vremena mora da se ispita. Znači mi smo ušli u tu sezonu 19-20 sa jednim sistemom takmičenja koji predviđa 37 kola, a oni su onda rekli ne igra se 30. Iako se u to leto su se igrala prvenstva, imali smo primere, mislim da je Poljska bila jedan primjer da se igralo svaka tri dana, ali se odigralo sve do kraja onako kako je trebalo da se odigra. I nije bila Poljska jedina zemlja, bilo još zemalja koji su to ispoštovali. Znači samo Srbija to nije ispoštovala. Znači Partizan se je tad zalagao za skraćenje lige 2020. godine i šta se desilo? Mi smo imali, ja ne znam da se ti sećaš, mi smo imali, izašlo u službenom glasniku Fudbalskog saveza fudbal, to je službeni glasnik Fudbalskog saveza, izašla je zvanična informacija da će da li bilo sljedeće sezone ili ove druge, da se liga skraćuje na 12 klubova. Tako je. I javio se ovaj koji nam puno pomaže, kojem ne treba da skandiramo i promenilo se. Tako, potpis Nenad Bjeković, potpredsjednik Fudbalskog saveza Srbije u tom trenutku. Da. I 48 sati kasnije puj pike ne važi. I mi smo imali ovo nakaradne i ove naredne sezone kakve smo imali, kao što su bile i te prethodne. Naravno, treba da se ide na skraćenje lige. Imamo primjer iz sličnih zemalja kako to dobro funkcioniše, da li u pitanju Austrija, da li u pitanju Slovenija, da li u pitanju Hrvatska. 10 klubova je vjerojatno malo, ali 12 bi bilo idealno. Ja mislim 12. Tako da to, tako, ali opet treba voditi računa, znaš, to je neko regionalno, znaš, mislim, ok, mora takmičarski moment da bude, ali bilo bi ružno da tih 12 klubova bude 6-7 beogradskih klubova. Ha, jeste. A s druge strane već imaš etablirano, znači osim večitih rivala, imaš etablirane Čukarički koji po svemu zaslužuje da bude deo ove lige. Mislim, ja mogu da ne volim rukovodstvo Čukaričkog, ali kad ti pogledaš njihovu ekipu, kad ti pogledaš njihovu omladinsku školu, omladinska škola Čukaričkog je, to ne znam koliko ljudi zna za to, ne da je konkurentna Partizanu i Crvenoj zvezdi, nego je u mnogim segmentima i uspešnija i bolja od njih.
Čukarički ima igrače koje traži već sad Evropa sa 17 godina. Imaš malog Cvetkovića koji je sa juga Srbije, koji došao ko klinac, ne znam, pred 3-4 godine dole sa juga Srbije, došao je u Beogradu Čukarički. Mali je čudo od igrača. Dao je nama gol, dao je posle, ne znam, rekorder je po brzini gola, dao je u sljedećem kolu, kome je dao gol u 10. 15. sekundi. Evo sad je pozvan i za reprezentaciju. Znači, mali je čudo. I takvih bisera, klinaca i u Čukaričkom jako puno. Dakle, Čukarički je nesporan kao član te neke skraćene lige sutra. Ali, znaš, onda imaš, recimo, klub kao što je OFK Beograd. Pa je OFK Beograd je klub koji ima nekad veliku tradiciju, bio u staroj Jugoslaviji, često kost u grlu najvećima, i Crvenoj zvezdi, i Partizanu, i Hajduku, i Dinamu, obilje asova, reprezentativa, da ne pominjem sada, od Skoblara, Santrača, Ilije Petkovića, znaš, mislim, toliko je puno, googlete, toliko puno igrača velikih prošlo kroz taj klub, ali šta je on danas? On je danas postao, pa nije na papiru možda filijala Crvene zvezde, ali pogledaj koga vodi, pogledaj ko igra. Tamo ima jako, jako puno igrača iz omladinske škole Crvene zvezde. Znači, te pozajmice i to mora također da se promeni. Ne možeš ti da imaš u jednom klubu 8 ili 9 igrača na pozajmici. Pa ne možeš. Ne možeš ti, praviš od njega zavisan klub, praviš filijal, a da ne pričamo o rukovodiocima. Tata, sin, puta dva. Bukvalno. Znači, to je nešto, znači, strašno, to je nešto, stvarno. Ne, to je nešto što je stvarno, mislim, to može da bude ako su klubovi u različitim rangovima takmičenja. Ali onog sekunda kad se OFK Beograd vratio u Superligu, apsolutno je moralo da se desi, da će se to promeni. Ne može to. To je kao kad bi sad Teleoptik ušao u prvu ligu, u Superligu Srbije. Ili ovo što je Crvena zvezda namerala s grafičara, pa se od toga srećom ukrao grafičara. Sećaš, Čuo, izvini, ti se bolje sećaš, ja sam bio mlađi, ali sećam se koliko je to bila frka da Teleoptik. Pa kad je Teleoptik igrao samo, da kažemo, drugu ligu, odnosno kako prvu ligu Srbije, pa kako, pa kad mi njih izvučemo u kupu, pa kakvi su to skandali, pa to je ovo on. A sad? Pa to je neuporedivo. Ma nismo čak ni igrali u kupu sa njima. Ja nismo, nismo jednom igrali. Ja mislim kao da možda onda imaju neko lažno sećanje. Ne, sa Crvenom zvezdom su oni igrali dva. Onda sam pomešao, da. Pazi, oni su Crvenu zvezdu čak jednom jako, jako namučili u Zemunu kad se igralo. Crvena zvezda je prošla dalje, ali nešto je bilo baš knap i u finišu, da su 2-1 pobedili, tako nešto. Ali više se puta igrali sa Crvenom zvezdom u kupu, sa Partizanom nisu igrali u kupu. Ok, ali znači nikada nije bio u najvećem rangu takmičenja, nikada nismo imali ono železnik varijanta, jel tako, nekoliko, to, tako. Međutim... Da ti kažem, ne, generalno Crvena zvezda pravi jako puno tu nekih mutnih radnji sa tim filijalama, znači oni samo menjaju te klubove koji su im kao filijale, i zvanične i nezvanične. Ja ću te podsjetiti, pre 15 godina njima je Sopot bio filijal. Pa su onda imali ponovo neku drugu, ne znam kojim je još bio filijal, ali to kao zvanično. Pa onda su kao preuzeli grafičar, to im je kao ono. Da. A onda sa strane imaju klubove kao što je OFK Beograd, kojim kao nije filijala, on je kao klub za sebe, a onda taj klub ima 8-9, ne znam koliko igrača njihovih na pozajmici. Kao što i FNP nema veze sa, jel tako? Da, bukvalno tako. Da. Tako da, kažem, to su sve stvari koje moraju se menjuju. Znači, ne samo da se liga smanji, nego i da se napravi jedno takmičenje koje će biti konkurentno, koje će biti od koristi svima. E, i zanimljivo, ja na kraju krajeva, da bude i zanimljivo, da ne bude ovo dosadno. Zanimljivo, ja ti kažem, znači, nepopularno u Srbiji gledati preko puta na zapadu komšiluk i reći Hrvatska ima ligu takvu i takvu, ali ja ću to da ti kažem otvoreno. Znači, Hrvatska ima mnogo pošteniju i bolju ligu od naša. Pa, bolje liga, ne mislim da su kvalitetniji. Ne mislim stvarno da su kvalitetni, posebno ne ove sezone, ali ti kad pogledaš naše klubove i kvalitet klubova i igrača koji ima, recimo, Čukarički, koji ima Radnički Kragujevac, evo videli smo ga juče, tek ćemo da pričamo o utakmici, koji ima, videli smo i TSC, jako im je otišao trener koji im je bio oslonac, oni se vraćaju i oni imaju jako kvalitetan tim. Pogledaj tim kakav ima Vojvodina, koja je podbacila sa rezultatima, ali ima jako, jako kvalitetan tim, videli smo ostalom kako smo igrali sa njima ovde na jedan, da mi budemo srećniji nego oni što je utakmica završena 0-0. Znači, mi imamo 5-6 klubova koji su, to Hrvatska nema. Oni imaju 3-4 kluba koje su tu. Ali njihova liga je mnogo poštenija. Ti imaš kolo u kome 3 vodeće ekipe odigraju nerešeno, nijedna ne pobedi. I to vodeća ekipa na tabeli sa trenutno Hajduk igra kući sa Istrom nerešeno. I to jedva spasi bod u finišu utakmice. A onda Dinamo koji se nalazi na pragu prezimljavanja u Evropi u Ligi šampiona, koji ode u Goricu, pazi, to je predgrađe, to je kao Železnik nama, ili ne znam, dodeš u Barajevo, dodeš u, ne znam, u Lazarevac, dodeš, hode tamo i on izvuče jedva bod u finišu utakmice. Rijeka juče ima priliku da pobedom priđe na bod Hajduku, vodi 1-0, dođe Osijek, koji inače tuko Dinamo u Zagrebu pre par kola, dođe tamo u zadnjem sekundu, uzme bod. Znači, hoću ti kažem, tamo je, nema politike, tamo svako igra protiv svakog i svako može da pobedi svakog. E, to je ono što trebaju u Srbiji.
Znaš, to je ono što mora da postoji ovdje i kad to bude postao tako, svi će imati korist. I onda ni Crvena zvezda neće biti, čak i ako ima jake protivnike i nezgoda raspored, ja se slažem, sve je tu zadesilo najgore po njih, neću reći da plačem zbog toga, ali ih je imaju tešku sudbinu u Ligi šampiona s obzirom na kvalitet rivala koji imaju i na redosled, posebno redosled tih utakmica koji im je izuzetno nepovoljan, kao da ga neki najveći Partizanac pravi, eto takav redosled utakmice imaju. Ali i oni bi se sigurno bolje nosili protiv tih najjačih ekipa da imaju izazove u domaćoj ligi, da nemaju utakmice koje otaljavaju, ne znam, sa nekim 18. ili 25. igračem, zato što njihovi, pazi, oni imaju 4 kartona su dobili u do jučerašnje utakmice. Oni su na 13 odigranih utakmica, ja sam gledao malo tu statistiku kartona. Šta znam, Partizan ima 28 kartona, Vojvodina ima 26 kartona, Mladost Lučani, oni igraju ovako grubo, imaju 32 kartona. A onda odeš na utakmice Crvene zvezde, njeni igrači su dobili 4 kartona na 13 utakmica. Ne znam da su juče kad su igrali protiv OFK Beograd, da su dobili neki karton. Verovatno nisu, ne znam. Znači, pazi, 4 kartona. To ti govori, znači, da oni uopšte nisu prinuđeni da igraju žestoko protiv svojih rivala. Zašto? Ne samo zato što udaraju kvalitetom, što su kvalitetni, nego i zato što ti rivali očigledno ne ulaze u njih žestoko, pa onda nemaju ni potrebe da uzvraćaju da dobijaju karton. Znači, tako da, to je sve to na temu skraćenja. Apsolutno sam pobornik skraćenja lige i bio bi najsrećniji kad bi u toj ligi sutra od 12 klubova bilo mesta samo za 4 kluba iz Beograda. Samo za Partizan, Crvenu zvezdu, Čukarički i eventualno još jedan klub. I to bude plafon. Jasno, eto izlazu se oni setili. Izlazu se oni setili, ću posle 10 godina, posle koliko da možda ne bi bilo loše da to bude Partizan ipak neko kompetitivno takmičenje. Partizan je to od uvek tražio. Radnički. Dakle, prvi put kad se vratio na klubu Partizana, Sava Bilošević nije ostvario pobedu. Bio je blizu, ali bukvalno kao i svaka od prethodnih utakmica, mi smo uspeli da prokockamo nešto, odnosno kockali smo se, samo ovaj put nismo dobili. Ono što ja vidim nešto slično između ove utakmice i onih prethodnika, to je da Partizan ima fantastične periode gde deluje da će da samelje protivnika, gde deluje da će možda da 5 golova, da ga uništi, onda stane i usledi krizni period, primi se gol, nastaje panika i eto, ovaj put na kraju primili smo taj zaista evrogol, onaj za 2-2 i nismo uspeli. Pravo ti kažem, jeste malo to zabolelo, ali možda sa druge strane mi nije toliko loše da se mi ne zavaravamo da sa svim tim pobedama da ova ekipa ipak ima dosta nedostataka. Znaš, sad sve ako pobedimo, onda kažeš pa šta da menjamo, sve smo pobedili. Morat će tu dosta da se menja. Mislim, eto, to je moj neki zaključak iz ove utakmice. Da. Pa vidi, malo je čudno, znaš, ti si imao u početku, ja sad pričam o ovom zadnjem periodu uspešni, mi smo sastavili bili koliko, 5 pobjeda u prvenstvu i jednu u kupu. Tako je. 6 pobjeda za redom. I sad ti si u početku imao te utakmice koje si u drugom poluvremenu bivao bolji, gdje se okretao utakmice i u Pazaru, i gdje je još bilo protiv Čukaričkog. I onda imaš ove posljednje dve utakmice u Topoli i protiv Radničkog iz Kragujevca, gdje si ti u oba prva poluvremena bio dobar. U Topoli si bio dobar prvo poluvreme i konsekventno si koristio prostor, znači prepustio si loptu protivniku, nismo se tu orijentisali nešto na posjed lopte, ali smo dobro to držali te linije i, kažem, konsekventno smo koristili prostor, postavili dva gola, imali još neke izgledne situacije, jedan poništeni gol iz kontre. A onda si u drugom poluvremenu totalno zatajio i možda kažemo na kraju da smo srećno došli do pobjede. Protiv Radničkog si imao ne dobro, nego si imao jako, jako dobro prvo poluvreme. Jako mora da se kaže da je Radnički ti dosta pomogao svojim greškama u odbrani, ali si ti imao, tvoja igra je imala i glavu i rep. Ja sam jako zadovoljen i diskutovao sam oko s ljudima posle utakmice koji se razumiju u fudbal i svi se slažu jednom, a to da je prvih 45 minuta protiv Radničkog bilo možda i najbolje poluvreme od kad je Savo se vratio u Partizan. Da ne pričam sad o periodu pre toga, nego pričam o periodu kad je on došao. Jeste. Međutim, stvarno onda, znaš, nastupi nešto, primiš taj gol, to je uvek jako, jako nezgodno kad ti ne odeš na pauzu, ne sačuvaš tih 2-0, nego ti protivnik se vrati u život sa tim jednim golom. Stvarno je činjenica da je bilo tu i dosta peha kod tog primljenog gola, ali opet ne smemo da zaboravimo i kako smo mi dali drugi gol. To je bila baš ono kiks, ogroman kiks njihove odbrane. S druge strane, ti si imao 3-4 jako dobre situacije koje nisi iskoristio. Ja ne znam kako onu prvu, recimo, šansu Zubeira da nazovem. Ono to nije je šansa, ono nije 100% šansa. Ono je, mislim, ono, to je kao kad bi Bibra Statko da umjesto prvog gola, ono gola za 1-0 da je promašio prazan gol. To je prilike to. Znaš, tako da,
da, ovaj, i da ne pričamo još, postavimo još dve šanse, znaš. Ovaj, tako da, 2-1 prvo poluvreme, ali opet mogli da budemo zadovoljni, jer je Partizan stvarno, ovaj, mislim, naravno, znali smo, s obzirom znamo i kakva nam je ekipa, i to i koliko nekih slabosti ima, svi smo se samo nadali da će da, će da postigne što pre taj treći gol, koji bi onda rešio tu utakmicu. Međutim, to se nije desilo i ti kad prođe tako treća četvrtina utakmice, kad se uđe u posljednjih 20-25 minuta, ti onda više ne znaš da li si negde pošao ili si negde došao, da li da juriš taj treći gol kad ostane 15 minuta do kraja da, da se braniš. Mi smo se više orijentisali na to da, da, da to sačuvamo, cijela naša igra je tekla tako, opet se desilo da smo ostali na poluvremenu bez Natha, očigledno je bila viša sila u pitanju, njegova povreda i nemogućnost da nastavi, a onda se desi i te povrede ovaj, Zahida i povrede Đorđa Jovanovića. Znaš, mislim, mi smo bez Natha i bez Zahida potpuno druga ekipa na terenu. Jeste. To je sledeća bila moja teza, zaista je... jako se osjeti kada, kada njih dvojica nisu. Jest. I sad ti pazi, ne samo da si imao, da si ostao bez njih, nego si u utakmicu sam ušao bez nekoga ko ti je standardan štoper i koji je istovremeno i bonus. Znači, ne samo da si ostao bez štopera pa da ga zameniš nekim štoperom, nego ti moraš da tubaš sve živo izbog bolnosti. Onda si bio prinuđen da Filipovića koji se istakao na posljednim utakmicama, ali si istakao na mestu beka, ti ga pomeraš unutra, jer on i može da odigra štopera, to mu je neka sekundarna pozicija, ali onda si bio prinuđen da stavljaš bonusa na, na beka. I doveo si ovog malog Đurđevića koji se, da budemo iskreni, nije proslavio. I dečko ne ostavlja neki, mislim, jednostavno nije ni on rešenje za bonus. Nije mi rešenje za bonus. E sad, postavit će mnogi pitanje zašto taj drugi bonus nije bio mlađani Stjepanović na zadnjem veznom, zašto je Šćekić tu igrao, a ne on. Moguće da bi to bilo bolje da je, da je to bilo tako, da je opet se Filipović vratio na beka, da je onda mogao štopera da igra, ali ko da igra? Da ga igra opet Mujakić, za koja smo, su mnogi izrazili ovaj, ili, ili Demedina, naš, koji, koji mnogi su ih kritikovali u posljednje vreme. Znaš, tako da to su sad neke dileme za, za, za stručni štab i za trenera. Ali je činjenica da Partizan nije drugo poluvreme bio dobar. I to je ono što jednostavno, znaš, mi imamo taj peh da primamo evrogolove ovaj, ove sezone. Mnogo utakmica su primili neke golove koji su prosto neodbranjivi. Ovo je gol za špice. Ovo ne bi tri i Aleksandra Jovanovića odbranili. Jeste. Tako da... A znaš šta, iskreno mislim, ja čak ni za prvi gol ne zameram toliko. To je neki tako bio karambol. Čini mi se da je stvarno lopta prošla. Verovatno ono jedinoj rupi gde je mogla da prođe. Golmanu ne zameram svakako. Ne. Golmanu nikako, a što se tiče odbrane, pa sad ne znam šta ti kažem. Jeste tu bio karambol i dosta sreće, ali ipak tu stoje 3-4 naša igrača oko. Dobro i to. Znaš, a on tako tu loptu uspeo da ćušne pored njih, znači njim tu bi već sve krivicu na odbranu, bez obzira što tu ima i puno sreće sa takim odbitkom lopte i to. Ali jedino koji tu nije kriv je Vaca Jovanović, on apsolutno isto ni tu nije mogao ništa da uradi. Tako da, znaš, mislim, na kraju ono, imao si onako i burnu nadoknadu i našu šansu da, da preko autogola dođem do pobede, a onda u kontri video si mali Mičetić za malo da nam zagorča život. Što je najinteresantnije, čuo sam da, da je pre utakmice pričao tamo nekim našim ljudima, on je dosta ovako bio ogorčen na Partizan i kako je napustio, tada da je bio baš ono naoštren da nam da gol. Znaš, i kaže, ako uđem daću vam gol. Znaš, tako, to sam čuo ovako sa strane, ne znam da li istina, nikomu to ne zamera. Znaš, to su igrači, znaš, kad moraš da napustiš klub, verovatno i voliš taj klub i sve to, sigurno tu postoji doza neka. Ej, protiv, ja sam kao klinac, protiv nas uvek ginu, pretvore se svi u medije koji odu. Znači, jeste. Znaš, tako da nije to naravno nikome zameriti, možda će sutra i to malo Mičetić i da vrate, ako smo dobro razumeli da on ovaj, da ima opcija da možemo da ga vratimo na leto. Ovo, ali malo je falilo da nam da gol. A da Aca nije se fenomenalno bacio u stranu i odbranio, ono bi bilo 3-2 za Radnički. I sad hoću da ti kažem neku reč i o Radničkom. Znači, ja tu ekipu moram da pohvalim, oni su juče ostavili jako dobar utisak. Jesu oni bili, mogli da prime 4-5 komada u prvom poluvremenu, pre svega zahvaljujući svojim greškama, ali to je ekipa koja je fudbalski pismena. To ti vidiš od prvog sekunda. I to je ekipa koja sigurno spada u gornji dom. Ovaj. Biće mnogo, mnogo interesantna ta borba za to treće, četvrto mesto koje će najvjerojatnije voditi u Evropu. Treće će voditi sigurno, a četvrto verovatno. Jer tu ima dosta kandidata. Jer si, mi želimo svi da verujemo da Partizan tu neće da se pita ništa, da će mi biti drugi da. Gore, jer prvi nećemo biti sigurno. Ovaj, ali da za to treće, četvrto mesto tu ima jedno 4-5 kandidata i tu će biti baš žestoka borba. Očekujem da se i TSC vrati, očekujem i Vojvodina da se vrati u tu borbu. Čukarički imamo svakako, tu je Radnički Kragujevac. Da, Lučani verujem da neće se tu dugo zadržati, mislim da će oni pasti isto kao i OFK Beograd. Ali Čukarički, Vojvodina,
TSC, Radnički Kragujevac, to su sve ekipe koje će se do kraja boriti za Evropu. E, i to je tako to, da... zamisli sad, imaš ligu manju, gde svaki nedelj igraš protiv nekog od tih protivnika. Tako je. Pa to je to, pa tu, pa, iako je regularno, to naravno, je ako sudija ne utiče, pa tu mora biti kikseva, mora biti preokreta, mora biti ekipa sama raste. Pa pazi, kada... zamisli samo ovih šest ekipa u play-off. Pa to... Te 12 kad budeš imao, ti ćeš imati 22 kola i onda će se liga podeliti na prvih šest play-off. Ti ćeš u tom play-offu imati 10 utakmice, igraćeš za razliku od sadašnjih play-offa dva puta. Znači, zamisli ti da u play-offu igraš dva puta Partizan Crvena zvezda, dva puta Partizan Vojvodina, dva puta Partizan Čukarički, dva puta Partizan Radnički Kragujevac i dva puta, ne znam, ko tu još da bude, TSC. Znači, to je prosto onda iz kola u kola derbi, tu bi onda bio derbi Radnički Kragujevac Vojvodina i TSC Crvena zvezda i, ne znam, Partizan TSC. Znači, nevjerovatno koliko bi to bilo interesantno. Yes. Tako da apsolutno sam za to da se skrati liga, da se na tu temu kratko vratim, a sad na utakmicu juče, znači Radnički i Kragujevac, svaka mi čast, meni su oni inače simpatični sada postali u posljednje vrijeme zbog tog nekog razvijenog lokal patriotizma, što ono, pale se, dobili su sad reflektore, pa sad ti reflektori se nisu gasili tri dana tamo u Kragujevcu, čuo sam da je to bila euforija, neka je euforija, Kragujevac je veliki grad, da li je četvrti ili peti, mislim da je čak četvrti u Srbiji, odmah iza Beograda, Novog Sada i Niša, da je veći i od Subotice, znači četvrti grad u Srbiji po veličini, taj Radnički Kragujevac ima tradiciju, ima navijačku grupu, tako da ja to podržavam, meni to mnogo, mnogo drago da postoje takve sredine, i kažem, ako smo već morali juče da primimo takvu Euro golčinu, da izgubimo na jedan bolan način dva boda, neka smo izgubili od njih, manje mi je žao da smo izgubili od njih, nego da smo izgubili od nekog kluba koji nema, od nekog OFK Beograda ili šta ja znam. Okej, pošteno, ono, vidjet ćemo za dalje, slijedi nam, jel tako, pauza, to je zapravo možda i dobra vest. Ne da je dobra, nego je odlična, mogu ti kažem i zašto. Pa zbog ovih silnih povreda, jel tako? Ma, silnih povreda, a čak i da nema tih povreda, da ne pričamo to što mora povrede saniraju, nego ja moram ti kažem, nakon ove dvonedeljne pauze prvenstvo se nastavlja 23. novembra. Mm-hmm. Posljednje kolo jeseni je planirano za 21. decembar. Znači, to je nepunih mjesec dana, to je 4 nedelje. I koliko imamo utakmica tu? Mi za te 4 nedelje treba da odigramo redovnih 5 prvenstvenih utakmica, 2 za ostale prvenstvene utakmice protiv Radničkog, Niškog na JNA i u Subotici protiv Spartaka i 4. decembra treba da odigramo osminu finala kupa. Znači, mi za 28 dana treba da odigramo 8 utakmica. Da. To je normalno za ekipe koje igraju u Evropu, koje imaju takav fond igrača, da li pričamo u Srbiji o Crvenoj zvezdi, ili pričamo o nekim u Hrvatskoj o Dinamu, ili pričamo o, ne znam, u Češkoj o Sparti iz Praga, ili pričamo o nekom evropskom klubu koji redovno igra Evropu. Ali Partizan nema takav igrački kadar da bez problema izgura, i pogotovo ako imaš nekog povređenog igrača, da izgura 8 utakmica za 28 dana. Tako da će ovo biti jako, jako zahtevno. I vidjet ćemo, jeste da imamo mi tu dosta ovih utakmica na našem terenu, možete desiti i kup da igramo osmini finala na našem terenu, što bi bilo sigurno bolje nego da se putuje negde, ali bez obzira na to, toliki broj utakmica za toliko kratko vreme, i to onda još u zimskom periodu, jesu sad i tereni obnovljeni, šta ja znam, bolji su uslovi, ali zima je zima. Zima donosi padavine, zima dolazi led. Znaš, mislim, uopšte nije jednostavno i bit će baš ovako zahtevno da se ovih 8 utakmica nakon završetka pauze odrade tako da rezultati budu kako treba. Vrlo, vrlo će to biti teško izvesti. Boga mi nezgodno. Ali evo, baš kad si sad spomenuo taj evropski raspored, ja sam htio samo još jednom da se dotaknem, jel tako, konkretno fudbala. Prošle nedelje bila je ta utakmica protiv TSC-a, pa smo pričali oko onog posjeda lopte i tako dalje. Nekako samo hoću da kažem da možda sada, evo recimo moje konkretno očekivanja će zaista biti ne u ovoj prvoj sezoni, ali da Partizan bude jedna ekipa koja recimo može da se takmiči na nivou neke lige Evrope. Naprimjer, zašto to govorim? Evo, to me je podsjetio naš Alan Ford. Pogledaš rezultat. Znači, TSC je razbio onaj Lugano, čini mi se 4-1, je li tako?
Da. I pravo ti kažem, da. Taj Lugano ni tada na meni nikakav specijalan utisak nije ostavio. Mi smo to izgubili u Beogradu zato što smo bili kriminalni. Kriminalni. Mi smo tamo dobili utakmicu i u produžetku smo primili taj kiks. Ma ja, još na penal nije svirao koji je ladno mogu da svira ovdje u Beogradu. Znači, realno, ja mislim da bismo trebali da imamo bar neko očekivanje da Partizan može takve neke ekipe da izbacuje, a da ne govorim, evo ja ne znam, ti si možda to detaljnije ispratio, da je Dinamo Kijev izgubio od Ferencvarosha 0-4. Prema tome, pa je, znaš, i mi smo malo ga i predstavili kao neku aždaju, taj Dinamo Kijev, vjerovatno to nije to kao aždaja. Mislim, ja ne kažem ni da su oni loša ekipa, ali znaš, ako oni izgube od Ferencvarosha 0-4... Da, Donalde, ali ne smeš, da ti kažem, ne smemo da upadamo u zamku da posmatramo te utakmice s aspekta naših utakmica preko leta protiv njih. Jer ipak je jedna situacija je tamo neki juli, avgust, a drugo je mi sad smo u novembru ili još malo pa će... Pa dobro, ali oni bi trebalo da budu bolji sada, zar ne? Pa ne mora da znači, momentumi se menjaju, dolaze povrede, suspenzije, ja sad ne znam, nismo ispratili, znaš, sastav Dinama iz Kijeva sada i kakav je bio i u poređenju sa nama, Lugano, znaš, imaju ekipe koje imaju neke svoje momentume u nekom delu sezone pa se onda desi da potonu ili obrnuto. Onaj Dinamo Kijev koji igrao protiv nas je bio nesumnjivo jak i oni su to pokazali i u narednom kolu, oni su izbacili, podsjetiću ti, izbacili su Rangers. I to su ga pobedili, igrali su u Poljskoj su vodili, pa oni igraju na neutralnom terenu i vode 1-0 protiv Rangersa, primaju gol u zadnjem sekundu, u prvoj utakmici, onda odu tamo u Glasgow i pobede tamo i eliminišu i odu u play-off. Pa su onda ispali u ovome, od Salzburga, glat su ispali u play-offu za Ligu šampiona, ali dobro, odu u Ligu Evrope. Pa pazi taj Salzburg počisti takav Dinamo Kijev koji je bio u nekom piku tada u avgustu, a onda krene da tone u svom prvenstvu i na kraju pogledaj, Dinamo ga slisti 2-0 u sred Salzburga u Ligi šampiona, znaš. Dešava se to, pogledaj recimo... Pazi, dešava se, ali taj Dinamo Kijev je trenutno, čini mi se, najgora ekipa u Ligi Evrope, mislim da imaju sve poraze. Jeste, ali zato što je očigledno su u nekom padu sada u posljednjih par nedelja. Pa to je baš ogroman pad ako su sve izgubili. Znači... Pa jeste, ali gledaj ogroman pad, pogledaj ogroman pad Bodo Glimt norveški. Evo daću ti sad primjer. Oni su sve živo gazili u svojoj ligi tamo pre utakmice sa Crvenom zvezdom. Sve su živo izgazili, oni su preko 10 bodova prednosti. Počistili su Poljake u kvalifikacijama za Ligu šampiona, došli do Zvezde, Zvezdu su pobedili u prvoj utakmici 2-1, trebalo je realno dobiju 3-4 razlike tu utakmicu. Dođu u Beograd ovdje, nisu šutnuli na gol, ispadnu, nakon toga krene im havarija, kako se zove, i u domaćem prvenstvu. Verovali ne, oni su sad na dva kola pre kraja, izgubili su prvo mjesto, imali su dvocifrenu bodovnu prednost. Izgubili su prvo mjesto i dva boda zaostaju za branom dva kola pre kraja i imaju realno male šanse da odbrane titul. A imali su preko 10 bodova prednosti u avgustu. Što ću ti kažem? Znači, to su sve primjeri koji pokazuju da ne možemo da sudimo Dinamo Kijevu iz avgusta protiv nas i sada, kao što ne možemo sudimo o Luganu iz avgusta i sada. Neću da kažem da smo mi bili super protiv Lugana, ali činjenica je da su to različiti periodi i da klubovi za 2 ili 3 mjeseca mogu da dožive totalno dve različite situacije, znači da budu od vrha do dna da padnu ili da se dignu sa dna da dođu na vrh. Ima smisla, ne mogu da kažem, ali evo recimo samo još jedna fun fact statistika. Ja ne mogu da kažem da sam bio preredovan ove sezone, ali dolazio sam kad god sam mogao i sad recimo ću prva utakmica na kojoj sam bio bila je ta protiv Dinama iz Kijeva. Tu je bilo, ako se ne varam, je li tako, 3-3 komada smo tu dobili. Sljedeća utakmica 0-3. Bila protiv Lugana, 1. 0-1. Tako je. Da. Sljedeća utakmica derbi. Ne, Gent 0-1. Da, ali bila opet bez... Nisam tu bio, govorim kad sam ja bukvalno lično bio. A što si bio? Da. Tako je, lično da gledam to. Nismo gol dali, to ti da kažeš. I Čukarički. Ja sam u jednom momentu čuo bio uživo ove sezone na 0-9. Da, nismo dali gol jako... Znači, bukvalno Čukarički nam je vodio 1-0. Znači, u tom momentu moj skor na stadionu bilo je 0-9. To je stvarno, ne ponovilo se nikad. To je stvarno... Znaš, koliki god da sam ja baksuz, neka može ljudi neko da kaže ti si baksuz kad dolaziš tako, ali stvarno... To je nekad bilo moguće u nekadašnjoj Jugoslaviji, da je bila užasno jaka domaća liga i da je Partizan imao sezona da je bio loš, pa onda se sastavi tu ako igra u Evropu da ispadne kao baš 76. protiv Dinama iz Kijeva, ali u ovo novije doba, ovam, u ovom veku, pričam zadnjih 20. godina, to stvarno ne vjerujem da se ikada desilo tako. Košark. Ajmo, Crnobervić! Paris, čuo, dakle, krenut ćemo od toga. Au, znači,
ne mogu da kažem da sam bio pretjerani optimista s obzirom na to da, da ne izgledamo dobro, ali nekako potajno sam se nadao da bi to mogla da bude neka utakmica preokreta. Kao što si ti spominjao, prošli put očekivala se velika podrška naših navijača koja je stvarno bila ogromna u Parizu, svaka im čast. Ovaj, čak i ekipa, verovatno si te i poslali, meni su poslali i ovi ljudi iz Požarevca, bili su ovaj, nekoliko njih prisutni u Parizu, veliki pozdrav za njih. I onako, jedan baš bolan poraz. Znači, eto, spominjali smo taj aut na početku, neke takve greške, zaista Partizan je igrao, možda da kažemo, sa dva i po igrača, da kažemo sa dva prezimena. Dakle, dva Jonesa i Vanja Marinković koji je bio solidan, ali će mu ostati zabeležen, jel tako, taj aut kojim je to nekako pokvario utisak. Neverovatno loš je skor, dolazi nam duplo kolo, jako teški protivnici. Ajmo, to je neki generalno osjećaj, meni se čini ova nedelja da mora jedna pobjeda da padne ako mi računamo nešto ozbiljnije ove godine. Sigurno mora, sigurno mora, ali ovaj, ti to moraš da ostvariš protiv Aždaja, koji sam po sebi. Tako Aždaja je. I onda drugi koji je, i on je živnuo. Jest. Oni su dobili Reala 20-ak razlike, znači prošlo kolo. Tako da, a imaju kvalitet, imaju takve igrače koji, ono, suvi kvalitet, znači nesporno, ovaj, baš mu teškoj situaciji. Ove, najprej zbog ova, jeste da igramo dva puta u areni, ali je duplo kolo, to je uvek mač sa dve oštice, nikad ne znaš kako će ekipa da reaguje na tako velike napore. Ove, ali posle toga, znaš, ti ideš posle toga Crvenoj zvezdi, pa imaš onda seriju utakmica kući, ali to sve sa jakim protivnicima. Sad više ne znaš u ovoj situaciji šta je gore, da igraš utakmicu kući sa jakim protivnikom ili da igraš na strani. Na strani nekako ako izgubiš, to nije tolika tragedija kao kući kad sa ovakvom lošim skorom izgubiš, a ti treba da čekaš, ne znam, Olimpijakos ili ko nam već dolazi tamo u toj seriji utakmica, Žalgiris koji je gore na vrhu i tako. Tako da, ovo je teška situacija. Teška je. Ovi porazi protiv Monaka i ovaj, u Beogradu i protiv Virtusa i protiv Pariza. Pariza sada, ta tri poraza. Pa je ona Baskonija i to je grehota. Pa jeste, ali realno sva ova tri poraza su mogle da budu tri pobjede u posljednjem koriju. Jeste, na jednu lopu. Znaš, ali ove stvari koje mi sebi dozvoljamo ovako da gubiš, ovo što si pomenuo Vanja Marinković, ovaj, sjeti se prošle sezone u Bolonji kako smo izgubili isto tako iz auta. Baš je, mislim da je Ife Ludberg ukrao loptu. Mislim da je baš on bio. Pa onda, ovaj, kako se zove, u Vitoriji isto tako ni Likina izvodi aut, mi gubimo loptu. Isto u vrlo bitnim trenucima. Ovo da ne kažem, ovo odlučujućim trenucima. I što je najluđe, izvini, molim, te, to sam i zapisao. To se redovno dešava posle time auta. Jel moguće to? Znaš, kao posle timeouta bi trebalo da je najmanji procenat tih greški, znači valja nešto dogovoriš se nešto. I pritom izvodiš loptu ispod svog koša gde je najširi teren, najveći prostor, znači rizičnije kad izvodiš na protivničkoj polovini, jer tu sve je skraćeno, sve je manje, a ti izvodiš znači na svog koša. Napravio si, preokrenuo si rezultat, dao si valjda, mislim da je bila serija 6-0, preokrenuo si sa -5 si došao na +1 i osvojio si loptu u toj odbrani. Euforija totalna. Gori, bukvalo gori hala. Znači, neverovatno. Žek uzima time out minut i pol, minut i 40 do kraja. Znači, imaš da trošiš, taj cediš taj napad posle time outa, da šuteš u zadnjem sekundi. Ako pogodiš koš, to je ogromnih tri poena prednosti, minut onda i koliko, 10 sekundi do kraja. Znači, to se uz pametnu igru do kraja, to se u 95% slučajeva dobije. I mi dajemo loptu iz auta njima, direktno u ruke prijemo koš. Znači, neverovatno nešto, šta smo sebi, znači, to toliko, znači, ljudi su besni na taj moment, znači, svi su prokleli, ne znam ja, taj trenutak i to izvođenje, ja stvarno ne znam, mislim, ovaj, dokle će ovakve stvari da me se rešavaju. I sad smo stvarno u teškoj situaciji, ja ovaj, čak i da jednu utakmicu dobijemo iz ove dve, mi smo i dalje u lošoj situaciji. Jeste. Znaš, tako, s obzirom na sve ono što sledi onda, znaš, tako da ne znam, mislim, je, dobro je ako, ovaj, što će Barcelona igrati bez La Provitole. I to je odlično. Nisam znao, sad si mi rekao, obradovo si me, nisam znao. To je ovaj dobro, međutim da ti kažem, to je toliko kvaliteta ima kod njih da koliko god ta igrač bio bitan za njih, ovaj, oni imaju ovaj, sjasne vrhovske igrača, mislim, šta da kažemo o Panteru, jel? Da će nas on štediti, on će igrati i najbolje što može, videli smo kako igra ove sezone. Sigur. On je takav, suvi profesionalac i sve, ovaj, veseli, znamo kakvog se igrača razvio tako što otišao iz Partizana. Ej, na nama je kao prošle godine protiv Lesora da ga nekako ometemo za neka dobra stara vremena da bude malo dekoncentrisan. Da, to je, ali realno bit će teško. Mi tu Barcelonu nikad nismo pobedili posle 2010. Stalno gubimo i u Beogradu i u Barceloni, da ne pričamo. Tamo nismo nikad ni bili ni blizu.
Mislim da smo jednom bili posle 2010. blizu tamo da ih dobimo. Ja sam bio baš tad na tu utakmicu. To je bilo, mislim, odmah iza toga kad se 2012. dve godine kasnije, pa smo neki ludački finišom tamo, neki Westerman dao neku ludu trojku, Lučić, ne znam što je bilo, pa u principu bilo neizvesno, zadnji minut je bilo, pa smo na kraju ipak izgubili. Dao nam je neki, ja onaj Uerta sam mi dao neku trojku iz odbojke sa 7 metara, sećam se. To je bilo 2012. Eto, inače redovno tamo u Barceloni gubimo 15-20 razlike, u Beogradu isto gubimo i to ne dramatično, tu uvek izgubimo da. Tako da za zadnji minut dva bude potpuno izvesno sve. Tako da eto, mislim, tradicionalno leže, imaju dobrog trenera, ovaj Delpenja je dobar trener, imaju jako ekipu, bit će sigurno i ove godine u borbi za sam vrh i naravno da su veliki favoriti za odlazak i na Final Four, tako da bit će stvarno veliki podvig ako tu utakmicu dobijemo. Ali mi jednostavno smo došli u situaciju da moramo protiv svakog da tražimo pobedu i posebno u areni. Ispucali smo već i taj kredit tih poraza na domaćem terenu, imali taj peh da igramo zbog nekog totalno kretenskog teniskog turnira da igramo u Pioniru. Bože, sačuvaj, ono je stvarno, da li iko gleda taj turnir? Užas, mislim, ono je... užas. Tako da je situacija stvarno nije ružičasta, ali da vidimo, eto, da vidimo, možda se desi neko čudo, da ne pričam sad o Milanu, ajde da u ovoj sredi sad pričamo, pa ako uspijemo tu utakmicu u sredu nekim čudom da dobijemo, to će biti fantastično. Valjda mora, evo izvini, znači izašao je neki bio podatak, znači uzimamo s rezervom, nije 100% sigurno, ali da je posljednji put Partizan pobedio, dakle, prošle godine u novembru, 9. novembra prošle godine, posljednja pobjeda na jednu loptu protiv Fenerbahčea. Znači godinu dana je I to, prošlo. I to je bio Madari sa polu distance promašio šut. Jest. Koji je mogao da reši utakmicu, baš se sećam toga. Da. Eto, možda je posle godinu dana vreme da se to okrene. Znaš šta, samo još jedna stvar. Jako često kao naš govori se kao, ne znam, izgubili smo na jednu loptu, pa onda kao nemoj da mi samo pričamo o tom posljednjem napadu, jer kao zapravo krivica za poraz je sve ono što se desilo, što si ti doveo utakmicu da odlučuješ na jednu loptu. E sad, ja tu ne bih mogao da se složim kad je u pitanju Euroliga. U Euroligi je jako mnogo utakmica na jednu loptu. Znači, mislim da ti moraš da naučiš da igraš. Znaš, ne možemo mi da budemo toliko dobri sad sve njih da bijemo 15-20 razlike pa da ne bude na jednu loptu. To ne možeš. A mi te zadnje napade igramo dosta loše. Evo, posljednje dve, znači imao je šut za pobedu Nilikina. Ja nisam siguran da li Nilikina taj igrač koji bi trebalo da to rešava. Ako njega završava lopta na samom kraju. Ajde, ono protiv Virtusa je sticaj okolnosti. Ne, protiv Virtusa, ja mu više zameram protiv Virtusa to što, nego ovo protiv Pariza. Jer ovo protiv Pariza je bilo, ono, morao da šutne, znaš, to je bila jednostavno taka situacija, ali protiv Virtusa on je morao da tu loptu da krene prema košu. On imao 4 sekunde do kraja. Znaš li šta je 4 sekunde? Ma ti stigneš 4 sekunde sa kraja na kraj terena u košarci. A bukvalno. On je to šutno i lopta se odbilo i bilo još 2 sekunde do kraja. Znači, jednostavno je morao da ide. To što oni nisu svirali faul, da je on krenuo silovito na košu da zakuca, da je ovaj ušao u neki kontakt, morali bi to da sviraju. Kao da mi nije isti pod pritiskom, znaš. On je isto tu prvo polovreme, nije loš odigrao u Parizu. Međutim, drugo polovreme, kada je trebalo nešto da pogodi, sve je promašio. Bukvalno sve. Zadrhti ruka. A opet imao je jedan mnogo bitan pogodak protiv Makabija iz Ćoška na 5 razlike kad je Makabi prišao u Pioniru. Tu je pogodio odlučujuću trojku. To je u stvari trojka koja nam je donela pobedu tada u Pioniru, iz levog ćoška ovamo. Ta trojka je presudila. Znaš, ali očigledno ne treba on da rešava, tu moraju drugi igrači da rešavaju. Sad, ako on dobije loptu kao u Parizu, pa mora da šutne, šta će? To je šut koji čak nema nikako pritiska, ti jednostavno si prinuđen da šutneš i možeš samo da budeš dobitnik svega toga. Nije, nažalost, to bio. Tako da, eto, izgubili smo i sad smo baš gadnoj situaciji. Tako da... možda neki faktor publike, neki inat, neki loši, malo loši dan Barcelone, da se sve to spoji, pa da moraju bolje, mora Sterling Brown bolje, izvini, mora, vidjet ćemo, čini mi se će sad više Željko gurnuti Washingtona, ajde, nije bio tu, da. Ne znam, mi moramo da računamo na toga Zeju Majka, ne možemo bez ta dva igrača, ne možemo, na centarskoj liniji, ne možemo samo s jednim centrom da igramo. Moramo skok da popravimo, znaš, mi čak i kad skočimo dobro, nama nekako se lopta izmigolje. A jesi primetio, na kraju statistika da zapravo skokovi ne ispadne uopšte da je neka velika razlika, a ja imam utisak da sve skokove gubimo? Zato što kad skočimo i kad usvojimo loptu, mi onda izbrljavimo posle toga. Eto. Ili se posveđaju dva igrača oko lopte pa zgrabi treći protivnički igrač, ili mu ispadne lopta iz ruke, ili krenemo u kontru pa bacimo njima u ruke. Znaš, to nam se stalno dešava. S tim što ja moram da ti kažem, sad se opet vraćam na ono što se neki zezaju po mrežama, prave mimove sa mnom svojim brojem primjenih poena. Nama nisu posljednjih nedelja problem toliko odbrana i primjenih poena koliko napad. Da.
Jasne. Ti, znaš, da li ti primiš sad 70 poena ili 74, 78, znaš, to je, nije neka razlika, ali poenta je što ti ne daješ više poene. To 74 poena, mi smo u Parizu primili 74 poena, ali smo tu utakmicu realno morali da dobijemo. Ali ti u napadu zakazuješ u posljednjim utakmicama. I to je ono što brine. Znači, dobro je što si polako sređuješ u odbrani i polako popravljaš tu situaciju u odbrani, jer to nisu samo primljeni poeni, nego ja gledam i kretanje igrača i zatvaranje i iz kakvih pozicija protivnik daje koševe. Znaš, ako tu ima teških situacija, pa on ubode ono, to ni pojada, to je nešto što je okej. Okay. Znaš, ali brine naša impotentnost u napadu. Nismo mi, naravno, nismo mi ona ekipa od prošle godine gdje si imao Pantera, Nanelija, znaš, i znali smo da će imati problema sa napadom, ali smo očekivali da će posle dva meseca, da ćemo ipak i tu imati određene napretke. Mi toga nemamo. Mi sad imamo veći problem u napadu nego što imamo u odbrani. Jeste. Vidjet ćemo, zaista ono, ne sumnjam ja da će biti puno hala, da će biti podrška u ovoj ekipi. Tu nema dileme. Izvini, samo bi upozorio navijače, dobro, šta da upozoram, to će svi videti, ali vrlo je neobičajan početak utakmice. Znači, mi igramo u 6 sati u sredu, yes. Samo se dve utakmice Euroligi igraju u sredu. Sve se igraju utorak, mm-hmm. A oni su napravili od naše utakmice u 6 i dali Olimpijakos, ne znam koji igra u 8:30, napravili su kao Game of the Week, znači faktički će cijela Evropa da gleda našu utakmicu, pa će posle naše utakmice cijela Evropa da gleda ovu drugu utakmicu. Yes. Tako da u 6 sati kad počinje u areni, svi znamo kakav je saobraćaj od 3 sata pa nadalje u Beogradu, znači ceo dan je krkljanac, a pogotovo ono kad dođe 4-5, to je ludnica, tako da apelujem na ljude, znači da to svako na vreme dođe, jer ja verujem da će u 5 sati već oko arene da bude totalni haos. Ne pričaj mi ništa, sve znam. Jako ne volim taj termin i sam zaglavim na autoputu svaki put. Moramo samo da se dodirnemo malo, to si mi ti spomenuo kao kritike Željko Obradović, je li tako? Da. Znaš kako? Uvijek je ok konstruktivna kritika, nije ok ono, trabunjanje i tako dalje, vređanje. Kakav je moj utisak? Ako se sjećaš, ja sam ti pričao ono što ja mislim za Stanojevića u fudbalu. A to je da ja ne mislim da je on loš kao trener, nego da ne ume toliko da se prilagodi ekipi. Da mu je jako potrebno mnogo da napravi ekipu po svom ukusu da bi ona funkcionisala onako kako on želi. Ko Željka Obradovića, meni se čini da Željko bukvalno, da njega zaista ovaj moment suštinski ne interesuje mnogo, nego da on ide na to da njegova ekipa proigra, da skapira sve ono što je on zamislio, sve kombinacije, sve napade, i kada to klikne, da oni krenu da melju i da idu do kraja. Čini mi se da je tako bilo one prve godine u Euroligi. Mi ne znamo, mučimo tako. Se, je tako, bacamo lopte, gubimo, i kada klikne, kada oni to pohvataju, to je gotovo, mi meljemo sve pred sobom. E sad, to si nama... To si imao pretprošle sezone na 4-9 pred Efes. Tako je. I tad je krenula ludačka serija i mi smo onda napravili, ne znam, 8-1, 9-1, tako nešto smo imali. Znači da mi možda malo svesno ulazimo ovako, da bi on možda mogao da prihvati neke više ziheraške poteze, da bi mi možda imali pobedu više ili dve, ali da on ide na to, pa onako da kažemo, bukvalno sve ili ništa, kao ne takmičim se da budem deseti, nego se takmičim da budem prvi. Da. I onda kao... Gledaj, suštine u sljedećem... Kada ekipa ima ovako neke negativne momente, kao što mi imamo sada u Euroligi i ovaj sad niz već poraza, vrlo traumatičnih i bolnih, sigurno tu ima i odgovornosti trenera. Pa makar se on zvao Željko Obradović. Ali poenta u tome što je nama značaj tog Željka Obradovića za ceo klub, za njegovo postojanje, za njegovo biticanje, prevazilazi njegovu ulogu kao trenera. To sigurno. I to je ono što mora svakog navijača Partizana koji bi svakog drugog na njegovom mestu si još više kritikovao, ovdje moraš da se zakočiš kao navijač Partizana i neko ko je svestan šta se dešava sa našim klubom, i moraš Željku da opraštaš trenerske greške, ako si ti uopšte neko ko sme neko da kaže ja ću dopustiti, da si toliko poznavala da ti nekome opraštaš kao što je Željko Obradović. Ali ne smemo toliko da se njegove greške da gledamo tako kao što bi gledali kod nekih drugih trenera, čak i ako smatramo da ih ima. Čak i ako sebi dajemo za slobodu da smatramo da smo toliko stručni da mi kritikujemo nekoga koji je osvojio 9 Euroliga i koji je sigurno najveći trener koji ima u Evropi. Ali on je jednostavno, njegov značaj prevazilazi značaj trenera u bilo kom drugom klubu. I zato kažem, šta god da radi, koliko god da greši, ne sme on da se dovodi u pitanje. On mora da ostane trener Partizana dokle on to bude želeo. Ma jasno. Niko ne sme njega da dira.
Šta god, koliko god da niz bude, da bude 0-15 niz, nema, njegov značaj je krucijalan za postojanje i za napredak ovog kluba, potpuno čak nezavisno od rezultata. Ma ja sam zato siguran ću da on skonta kao, e ljudi, nešto ne mogu, više umoran sam, ne idem, i on će sam reći. E, kad on bude to rekao, onda može da ide, ali ne sme da ide iz kluba. To da. Onda mora da pređe u rukovodeće ove garniture, da će bude predsjednik, da će bude, ne znam ja, generalni menadžer, da će bude Mizraki naš kao što je ovaj u Makabiju, i onda neka on dovede trenera kog on smatra da treba da bude trener. Znači, jednostavno ljudi, prestanite da, znači, Željko Obradović, ako Bog da, dok je živ, treba da bude deo Partizana. Dok je živ. Jasno. I kraj priče. Bukvalno kraj priče. Košarka, ABA Liga, Dubaji. Ok, je li tako, derbi kola, pokazuje Dubaji da nije loša ekipa, ali kako ti kažem, pokazuje Partizan da je bolja ekipa. To je otprilike onako kako da sam ja to video. Lepa je bila posjeta. Kratka jedna stvar, ponovo, dakle, saradnja fudbalski klub, košarkaški klub, karte za nivo 400 važe za fudbal, tako dalje. Čuo, zašto onda možda ne napraviti neku saradnju za sljedeću sezonu, neka vrsta zajedničkih karata, ili ako kupiš jednu dobiješ povoljno za drugu i tako dalje. Biće toga sigurno. Mislim da bi to bila sjajna ideja, što da ne, i jednima i drugima ide u prilog. Sve u svemu lepo. Mislim da nisu se pretjerano potrošili. Jeste tu bilo nekih padova, ovako onako, ali vidi, ja sam iznenađen da smo utakmicu ovako lagano dobili. Na kraju ispalo lagano. Jesu oni bili nešto stigli, ali jesu, ali da ti kažem, cijelu utakmicu odvojili smo se mi nekako smo se lagano. Vazi, ti si imao jednu situaciju, komšija moj tamo s kojim gledam, ne komšija po mjestu stanovanja, nego po mjestu sedenja u areni, mi je rekao frapantan podatak na kraju prve četvrtine, ne verujem on to prati, ne verujem da je pogrešio. Rekao mi da su oni imali u prvoj četvrtini 9 izgubljenih lopti, Dubaji. I oni su sa 9 izgubljenih lopti imali 3 poena prednosti, 19-16 su dobili tu četvrtinu. Pazi to. Ima 9 izgubljenih lopti, a dobio nas je 3 razlike prvu četvrtinu. To ti sve govori o našoj igri u prvoj četvrtini. Da. Koje su mi inače dobro počeli, mi smo otvorili, ne znam, da li 7-0 ili 7-2 je bilo na početku. Mm-hmm. I onda smo katastrofalno odigrali. E, onda smo mi u drugoj četvrtini nekako odjednom smo napravili tih 7-8 poena prednosti. Baš je nekako to došlo onako, što se kaže, odjednom na onoj. Da li je povukao i ovaj i Tyreek Jones najpre. Da moram da kažem, mi posljednje dvije utakmice, i ovu u Parizu, i ovo sad protiv Dubaja, naša dva najbolja aktera na terenu su Jones, jedan i drugi. Jeste. Jedan i drugi Jones, tamo je po indeksu još bio Vanja Marinković, dobar, koji sve upropastio s onim izvođenjem auta. Ovdje kao treći se pojavio juče Nili Kina, po indeksu makar gledano. Znaš, ali Jones jedan i Jones drugi, to su naši najjači igrači u posljednje vreme. Bez dileme. Tako da smo mi juče lepo to priveli kraju, čak izvanredno. Jesu oni prišli u jednom trenutku, mislim, posle trojke Dangubića. Bilo je nešto da 6 razlike, otišli smo na 8, dalje koš smo dali, pa onda Dangubić dao trojku. Spustili su valjda na 5 ili da li na 5 ili 6, nebitno je, ali je nekako je sve to mirisalo da će to Partizan da prelomi. I vrlo brzo smo to prelomili, došla onda i ona namerna i ona tehnička Pepeliću i šta je već bilo druga, isključujući za njega i za ovoga koji je dobio dve namerne. Tako da je to onda otišlo na 20 razlike. Odlično guramo u ABA ligi. Naravno da sad te ove jače utakmice već predstoje. Ova protiv Dubaja je sigurno bila jedna od jačih u ABA ligi, ali tek nam slede dueli protiv najvećih konkurenata budućnosti, Crvene zvezde, Dubaj, eto tu spada u sta dva oja, ali mislim da već tamo kad budemo igrali sa Crvenom zvezdom, da tu u eventualno toj pobedi u ABA ligi, istina, gostujemo, da bi tu mogli da overimo faktički prvo mesto. Znači da budemo u situaciji da faktički već na kraju prvog kruga mi tu prvu poziciju zacementiramo. I to je jako dobro sa aspekta racionalizacije potrošnje ekipe u nastavku sezone. Jer kad imaš tako zacementirano prvo mesto, ako se dođe do toga, ti ćeš onda tamo u januaru, februaru moći mnogo komotnije da igraš tu ABA ligu i da daješ minute igračima koji ti manje igraju u Euroligi, da istovremeno odmaraš igrače koji ti mnogo znače u Euroligi, i tu će onda automatski bi to moralo da proizvede i bolje rezultate u Euroligi. Znaš, ili ova dupla kola kad se spoje sa utakmicom u ABA ligi, to je zaista teško. Teško iskreno meni da dolazim toliko puta, da putuje, a kamoli oni njima da igraju, znači, tako da sve mi je jasno. Pazi, oni će sad igrati, ja sam ti tamo kad smo pravili ove teme, poslao sam ti, ne znam sad koja je prva u ABA ligi sledeća, ali oni će igrati sada, znači, sreda protiv Barcelone,
pa će igrati petak protiv Milana, ok, u Beogradu ne putuju, hvala Bogu, ali izuzetno dve jake utakmice, i onda će igrati da li u nedjelju, da li u ponedjeljak, podsjeti me da li će biti Mega ili Igo Kea ili nešto tako će biti. Evo ga, sad znači, sam stavio. Do kraja budućnost. ABA Liga, čekaj, ABA Liga, Mornar, Split, Igo Kea. Mornar, u bar idem. To je to. U bar idem. Dobro, ajde idemo u bar, Mornar ono, a opet ideš u bar. Znači imaš znači Barcelona, pa Milano, pa onda dva dana kad da će biti nedelje ili ponedjeljak ideš u bar. Znači, ajde, dobro je, sreća što je bar, pa nije, recimo, veći bi i Gokea bila veći problema, da ne pričamo o budućnosti ili Crvenoj zvezdi. Znači, ali gadno je to tako s tog aspekta posmatrano da što pre pokušamo da overimo tu prvo mesto u ABA ligi i to će onda stvoriti nam ipak malo veći komfor kada je u pitanju potrošnje energije i priprema za evroligaške utakmice. Ok, čujo. Pošto će da nam popucaju svi snimci i memorije, da li se slažeš da vesti, dakle da pustimo direktno snimak Željka Savovića od Partizana, ništa za Partizan, sve na kraju ovog podcasta. Eto, tako da slažem, ispratite... Se bez naših komentara, dovoljno da preslušamo lepo što je on sve rekao na temu našeg sastanka upravnog odbora koji smo imali u subotu pre utakmice Partizan Radnički, i tu će naši navijači i gledalci da saznaju sve što je bitno na tu temu. Tako je, znači pogledajte sada, sledi posle ovog dela Željko Savović od Partizana, ništa za Partizan, sve, ima zaista puno novosti, pa direktno ćete čuti od njega šta sve dešava. To je bilo to. Hvala vam puno na gledanju. Nadam se da vas je dopala ova epizoda. Eto, kogod je u mogućnosti, lajkujte, subscribeujte se i vidimo se u narednoj epizodi. Puno pozdrav svima navijačima je Partizana. Ćao. Poluvreme utakmice protiv Dubaja, sa nama je tu Željko Savović, jedan od poznatijih navijača Partizana iz Crne Gore i prvi čovjek fondacije od Partizana, ništa za Partizan, sve. Željko, šta to ima novo u radu fondacije, dosta nekih novih zanimljivih aktivnosti. Dobro večer prvo svima, svim gledalcima. Malo ću morati, neki podsjetnik sam napravio jer smo imali jednu radnu, baš radnu u nedelju danas i čitav dan je bio ispunjen. Počet ćemo prvo sa ovom, znači, akcijom za naše vaterpoliste, za prvi tim vaterpolo kluba Partizan. To su, inače, da napomenemo, mladi momci od 16 do 20 godina, inače su oni svi reprezentativci Srbije ili u juniorskom ili u kadetskoj, znači, selekciji. Uradit ćemo nešto što im je potrebno da bi se malo afirmisali, očistili. Isfinansirat ćemo jedno putovanje koje će biti od 2. do 5. 12. Da li u Mađarskoj ili Italiji, to ćemo staviti na njima da odluče, gdje će biti sparing partneri neke od aktuelnih ili šampiona ili vice šampiona Evrolige, znači u vaterpolu. Posle toga imamo jednu akciju koja se odnosi na naše mlade džudiste, juniore. Pomoći ćemo im dvojici naših mladih juniora, znači da bi se pojavili na ovom Eurokupu koji se održava početkom sledeće godine. Rješili smo da preuzmemo i tu obavezu na nas i da damo mladim tim ljudima šansu i malo da ih afirmišemo i za neke sledeće godine. Što se tiče toga, znači, osim te dvije akcije, to je već 10. akcija koja je sprovedena i odrađena preko naše fondacije. Druga stvar, što bi trebalo da se napomene, jedna stvar koju se svi interesuju, bit će uskoro u sledećoj, znači u drugoj polovini januara mjeseca, velika skupština gdje će biti svi naši članovi koji su trenutno tu zajedno sa tim počasnim članovima. Iskoristi priliku, spomeni počasne članove. Počasni članovi trenutno, nekoga će da zaboravim, uvijek nekoga zaboravim. Tu su trenutno Željko Obradović, znači Marko Nikolić, Đile, Novica Veličković, Taki je tu, znači Marko Nikolić, Marko, znači Kruna, Nenad Bojan Brnović, Željko Perkunić, kažem, nekoga ću da zaboravim, pa izvinjavam se. Isto da ljudi znaju da se radi ozbiljno. Da ga preskočio. Znači, sad ovako, nešto što mi planiramo i o čemu ćemo upoznati javno, što je jedna od najvažnijih stvari, jer mi se ne bavimo samo humanitarnim radom i pomažemo finansijski, to je ono što smo pričali na početku, na osnivanju, da ćemo se baviti malo ozbiljnijim stvarima i problemima kojim se srijećemo unutar jugoslovenskog sportskog društva. Osim toga što radimo na afirmisanju i postrekivanju mladih,
i podizanju svih tih mlađih selekcija škola. Mi se bavimo i problemima infrastrukture i mnogim stvarima koje su nas zadesili. Jedna akcija koja se planira, o kojoj ćemo pričati, nadam se, u veoma bliskoj budućnosti više, koja bi bila pod nazivom Milion grobara za milion eura. Kažem, to je samo naslov akcije i prvi pik te akcije za sad bila bi, što se nas tiče, neko naše viđenje, možda izgradnja ovoga internata za omladinsku školu na teleoptiku. Zašto, koliko mi znamo, koliko smo upoznati, već postoji konkretan arhitektonski plan, ali kažem, u čitavom tom projektu opet ćemo da se sastati sa ljudima iz JSD-a, sa predstavnicama i košarkaškog i fudbalskog kluba kao dvije najveće sekcije, i onda ćemo u dogovoru sa njima takođe odlučiti da li će to biti sva ta sredstva baš tamo ili u vidu neke pomoći i realizovanju što se tiče infrastrukture. I još jedna stvar koju smo baš zagrebali i na kojoj radimo evo već nekoliko mjeseci, dobili smo neke odgovore, male neke pomake, a to je skidanje konačno onog katanca sa restorana u Humskoj, koje stvarno moramo to da skinemo i da to kultno mjesto ponovo dovedemo u red i uz jedan novi program osposobimo i vratimo onaj stari sjaj. Hvala ti, Željko, puno na izdvojenom vremenu. Ja se nadam da će mnogi drugi navijači, kada vide ovu priču, čuju za ove akcije, se uključiti u rad vaše fondacije. Pa, u tome i treba da je naša snaga. Ovo nije posao i ovo nije zadatak za jednog čovjeka. Ovo je zadatak svih nas koji nose Partizan u srcu i koji vole Partizan. Hvala vama. O Partizane, o Partizane, bio dan ili noć, sunca sjaj ili sneg, sa tobom sam uvek tu, moj Partizane. Bio dan ili noć, sunca sjaj ili sneg, sa